A ovaj blok zove se cloud versus on-premise, prednosti i mane. Naši podaci današnjih dana i naše radno okruženje, najbanalnije rečeno, nalaze se na nekom serveru. I kako vreme prolazi, kako nam se navike menjaju, pitanje koje se postavlja jeste da li cloud ili on-premise rešenje treba izabrati za poslovanje. O tome razgovaramo u narednom bloku konferencije, a ovaj blok moderirat će gospodin Nenad Kajnović, koji nam se već obratio pre nekih 15 minuta, tehnički direktor i vlasnik Soxa. Nenade, prepuštam vama dirigentsku palicu, a ja se privremeno povlačim u ilegalu. Hvala. Po drugi put dobar dan svima. Krećemo sa temom cloud vs on-premise i pitanje koje se sve češće postavlja: šta da radimo sa našom infrastrukturom. Ta infrastruktura postavlja sve veće zahteve pred svoje korisnike. Nekad je to bio jedan server pa dva servera, danas govorimo o velikom broju servera, desetinama, stotinama tih servera, koje negde treba smestiti da bi naš informacioni sistem funkcionisao kako treba. Veliki broj servera za sobom povlači i postojanje ozbiljnog data centra. Znači, ne mora to bude posebna zgrada, ali smeštaj velikog broja servera znači da nam treba kvalitetna klimatizacija. Što više servera, više struje troše, ta struja se po pravilu pretvara u toplotu. Kad kažemo naš data centar troši 10 kW. 10 kW je jako veliko grejno telo. U silnu toplotu treba odneti negde, rashladiti sve to. Poseban je problem tokom leta kada su dani sve topliji i topliji. Zatim, sve što radi, što se greje, postoji opasnost i da se zapali. Neophodno, kvalitetan data centar nam treba da ima i kvalitetnu zaštitu od požara. Kad to kažemo, ne mislimo samo na javljač od požara, već mislimo i na automatsko gašenje tog požara. Požar tu ne možemo gasimo ni vodom, ni prahom, već posebnim gasovima predviđenim za data centar. Ko je pratio od događanja u ICT industriji, mogao je da zna da je početkom pandemije tu kod nas u okruženju došlo do velike havarije u jednom data centru i da je izgorala sva oprema. Sad zamislite u celoj toj situaciji kad imate porast saobraćaja, prelazak na online platforme, da vam izgori data centar. I na kraju imamo fizičko-tehničko obezbeđenje tog objekta, povezivanje sa internetom, znači tu nam trebaju optički linkovi, saobraćaj koji je bio unutra, evo videli smo prešao na spoljašnji, znači korisnici su sad od kuće, nisu više u zgradi. Sve to treba napajati u slučajima kada nema struje, znači trebaju nam i odgovarajući upsevi. Oni nemaju beskonačnu autonomiju rada, znači trebaju nam dizel agregati, to negde treba staviti. To kad se uključi, to troši, da, troši neko gorivo, ali pravi buku, pravi zagađenje, da će nam dozvoliti negde u užem centru grada uopšte postavite dizel agregat. I sve to mora da radi 24 puta 7, što znači da tu vam treba sve veći broj stručnih ljudi. I onog što u žargonu kažemo klimadžiju, znači stručnjake za sisteme klimatizacije, trebaju ljudi za napajanje, za dizel agregate, za obezbeđenje, znači za sisteme protiv zaštite od požara. Znači, treba nam dosta ljudi. Možemo da ih imamo in-house ili možemo da outsourcujemo. U celoj toj situaciji onda se postavlja pitanje, a zašto bismo mi sve to radili? Možda možemo i da sve to outsourcujemo u smislu da sve naše informacijne sisteme, sav naš software smestimo u neki cloud. I došli smo do teme našeg okruglog stola. Da li nam je isplativije da svoju ICT infrastrukturu držimo kod sebe? Ono što mnogi vole da kaže, stavim ja ruku na moj server da znam da je on na sigurnom mestu, da ga ja tu vidim, niko ne može tu da upadne. Ili da stavimo u cloud i da ovih logističkih zahteva oko održavanja, da kažemo, hardvera, prebacimo na nekog drugog, a da se mi bavimo našim core biznisom, to jest korišćenjem našeg softvera, naših aplikacija, našeg informacijalnog sistema i onim što mi u suštini i radimo. Kada dođemo na ideju da nešto menjamo, postavljaju se razna pitanja. Znači, ti podaci više nisu kod mene, sad su tamo negde.
da li će to biti sigurno? Šta ako taj vlasnik clouda to iskopira? Tehnički gledano, da, to se vrlo lako radi i ja to ne mogu da detektujem. Koliko će to mene košta na kraju? Znači, ja nemam inicijalni trošak kada prelazim u cloud, ali mesečno plaćam neke cifre koje su velike, koje se vremenom skupljaju. Ako se nešto desi sa tim cloudom, da li ja gubim sve te podatke, da li ja gubim aplikacije, da li ću ja stati sa poslovanjem, znači to više nije kod mene. I šta kad mi istekne ugovor? Da li sam ja ostao bez svih tih podataka? Dakle, mnogo dilema ima i kada govorimo o tom prelasku na cloud, mada industrija vrši dosta veliki pritisak da sve treba preći u cloud, ima dosta argumenta i za jedno i za drugo rešenje. Sa današnjim okruglim stolom pokušali smo da nađemo odgovor na ta pitanja, pa smo pozvali ljude iz prakse, kako to volimo da kažemo, znači ljude koji imaju praktične iskustva i sa on-premise instalacijama i sa cloud rešenjima i koji treba da nam pomognu da svi zajedno nađemo odgovore na pitanja koja nas muče. Znači, naši gosti danas su Miroslav Kržić iz firme Coming, Aleksandar Rakić iz firme Comtrade i Boban Mihajlović iz Kancelarije za IT i elektronsku upravu. Pa, kad smo već svi tu, predlažem da polako krenemo. Ono što bih u prvom krugu zamolio moje goste da odgovore, da kažemo, kratkim izlaganjem na pitanje oko cene. Znači, on premis ima veće inicijalne troškove za uspostavljanje, a kasnije se plaća samo uslovno potrošnja struje, da kažemo neko tekuće održavanje. S druge strane, cloud ima fiksne troškove na nekom mesečnom nivou, u početku nemamo nekih velikih inicijalnih troškova. I kako je njihovo iskustvo, šta je isplativije na duži vremenski period, da li veličina nekog našeg informacijalnog sistema utiče na isplativost ovih rešenja, tipa 2-3 virtualna servera u odnosu na par stotine virtualnih servera. Molio bih kolegu Miroslava Kržića da prvi nastupi, što kažu. Dobar dan, još jedno. Ovo je vrlo interesantna tema i gospodin Kalinović je otvorio, da kažem, ovom pričom o ovoj teškoj infrastrukturi koju treba obezbediti za funkcionisanje informacijalnog sistema, ali ja bih tu dao neke samo naznake šta motiviše korisnika da ide u cloud, recimo. Kada, a ja mislim da je cloud u suštini ekonomski model i da je to ključ cele priče. Ako ga gledamo samo kao tehnološku inovaciju, nećemo, da kažem, razumeti šta se zapravo dešava. Dakle, ako pogledamo sopstvenu infrastrukturu, ja govorim to iz ugla Coming Computer Engineeringa koji ima više stotina klijenata, od kojih je u cloudu stotinak bar preduzeća većih, manjih, srednjih i tako dalje. Znači, ako imate sopstvenu infrastrukturu, vi u toj infrastrukturi morate da obezbedite i rezervu u slučaju otkaza bilo koje komponente. Znači, morate imati visoku raspoloživost. To je nekih, ajde recimo, 20-30% kapaciteta rezerva. Danas smo pričali o toj rezervi koja postoji svuda, jer ona mora da postoji. Ako tome još dodate neka vršna opterećenja i ako, da kažem, se prisetite da nabavka sopstvene infrastrukture, da je to dugotrajan proces koji traje više meseci, znači morate imati možda i pola godine, možda i godinu, morate imati i rezervni kapacitet i za taj period. Dakle, količina tih nekakvih rezervnih resursa sigurno da vam povećava investicije i troškove, a to zapravo ne morate da platite u cloud. Na tu rezervu mora da računa cloud operator. To je recimo jedan od motiva. I zato mi vidimo da je jako popularna usluga disaster recovery u cloudu koju mi pružamo, jer je ona on-premise varijanti izuzetno skupa. Po nekoj našoj davnošnjoj računici, ja nisam je ni obnavljao u skorije vreme, jer mislim da je ona skoro samo očigledna, to je 4 do 7 puta je to skuplje nego da to implementirate u cloud okruženju. Dakle, ima više razloga koji
korisnike podstiču da krenu prema cloud okruženju. Evo, ja bih za sad stao tu da pustim kolegama da je nešto kažu. Kolega Aleksandar Rakić, firma Comtrade, kako su vaše iskustva? Dobar dan svima, nadam se da se čujemo i vidimo. Odlično, da se čujemo i vidimo. E, odlično. Pa ništa, ajde, prvo ukratko se predstavimo u jednoj rečenici. Ja sam rukovodilac sektora za informacione i komunikacijne tehnologije u kompaniji Comtrade System Integration. Taj sektor se sastoji od nekih 9 timova regionalno, ali onako relevantni za ovu celu priču su verovatno networking team koji se bavi legacy routing switching tehnologijama, data center i cloud platform team, Microsoft cloud team i da kažem cyber security team koji se bavi nekim aplikacijnim rešenjima van cyber security. Mi smo da kažem na tržištu tradicionalno prisutni kao solution provider. I ulazak u ovaj deo, da kažem, tržišta i segment koji se odnosi na service providing je onako imao jasnu ideju, a to je da za te neke bazične cloud servise koji se odnose vratno nekakvu virtualnu infrastrukturu ili eventualno bazični platformski servis ili čak fizičku infrastrukturu, da praktično tom delu servisa priključimo naše inženjerske servise koji bi praktično bili isporučeni kroz Security Operation Center u frontu, a onda 50 inženjera koji praktično obslužuju sve ove timove i da, na primer, kroz neku custom uslugu probamo da se pozicioniramo na ovom tržištu. I ne samo ovom, nego i regionalnom. E sad, cena, ako je to pitanje, jeli, same usluge, zašto sam i napravio ovu vertiru, je u dobroj meri određena praktično količinom tih servisa. Mi negde smatramo da, ne znam, konkurisati po nekakvom virtualnom hardveru, određenim i globalnim i lokalnim cloud providerima, nije nešto što je dovoljno, da kažem, pouzdan biznis model koji bi nama mogao da obezbedi stabilno poslovanje u budućnosti. Ali ipak, ako treba napravimo nekakvu ponudu, često je, dakle, praksa u tim nekim inicijalnim procenama da je kod većih korisnika koji, ajde da kažem, upadaju u onaj srednji segment small medium business tržišta, isplativije verovatno ići na on-prem varijantu, ali praktično u toj proceni leži jedan ozbiljan rizik po to da ona bude kvalitetna. Zato što obično ljudi računaju cenu inicijalne investicije hardvera s nekakvim hardverskim supportom u poređenju sa cenom servisa. E sad, sam servis, kao što je kolega malo pre napomenuo, obuhvata dodatni nivo business continuity-a, monitoringa, reportinga, podrške, hostovanje praktično vaših servisa, odnosno korisničkih, na nekoj enterprise arhitekturi. I ako se sve to uzme u obzir, naravno uz potrošnju struje za napajanje, hlađenje, tier 3 data centar ili tier 4 ko čime raspolaže, da kažem, više redundancu na nivou linkova, jer tek tad se samo može steći, da kažem, ta neka kompletna slika, da kažem, koji je TCO niži. Tako da, no, ali do toga je teško doći, to je praksa pokazala, tako da eto, da kažemo da je odgovor negdje između. Između, dakle, i zavisnosti od slučaja i da zavisi od mnogo faktora. Hvala kolegi Rakiću. Naš treći gost, kolega Boban Mihajlović iz Kancelarije za IT i elektronsku upravu. Oni su upravo u fazi završetka velikog data centra u Kragujevcu, pa evo prilike da nas malo upoznaju sa tim što rade i sa nekim njihovim iskustvima po ovom pitanju, pošto je poznato da oni vode i državni cloud i održavaju veliki broj on-premise instalacija u okviru državne uprave. Izvolite, kolega Mihajlović. Dobar dan svima, poštovanje i veliki pozdrav iz Kragujevca. Javljam se direktno sa gradilišta državnog data centra, za koji očekujem da će u narednih par nedelja i biti gotov. Ukoliko slučajno možda čujete neku buku sa strane, znajte da su u pitanju neke mašine koje rade na spoljnom uređenju, tako da i to očekujemo da bude vrlo brzo gotovo. Ja imam jedan predlog, ja sam spremio jednu kraću prezentaciju vezanu za državni data centar, pa ako ste saglasni da je i pogledam. Naravno, samo šerujte screen i izvolite.
Da li se vidimo, sve lepo? Da, sve se lepo vidi. Ok. Evo ovako, ono što smo već i konstatovali, državni data centar nalazi se u Kragujevcu i ono što je jako interesantno, jako bitno, ono što je prvi sagovornik pomenuo, generalno lokacija na kojoj data centar treba da bude mora da ispunjava neke od jako bitnih uslova. Jedan od tih je da u blizini 400 metara od data centra ne smije da bude hemijska industrija, istraživačka laboratorija, deponije i brane i slično, 800 metara daleko moraju da budu pruge, autoputevi, vojni objekti, a 1600 aerodrumi, fabrike namenske vojne industrije, nuklearne elektrane i kada se krenulo projektni zadatak državnog data centra, ideja je bila da bude projektovan za klas 3 po standardu 50.600, odnosno tier 3, međutim projektom je ostvareno da ispunjava klasu 4, standarda 50.600, odnosno tier 3, tako da je telekomunikacijono, energetsko napajanje i hlađenje imaju redundancu 2N. Ajde ubrzat ću ovaj deo vezan za sam objekat. Što se tiče izgleda, čisto da vam objasnim, ovaj ljubičasti deo jeste administracija samog data centra i trenutno ovo prva faza izgradnje u kome su izgrađeni modul 1 i modul 2 kompletno opremljeni, dok su modul 3 i 4 u sivoj fazi. Ono što je jako bitno da napomenem, znači redundanca postoji po tri osnova. Prvi je osnov telekomunikacija, znači imamo dva privoda sa dve različite strane i ulaze u dve različite provajderske sobe, a zatim iz njih optika ide direktno u IT sobe. Što se tiče napajanja, imamo dva redundantne napajanja iz trafostanice 110 kV koje se nalazi u Ilićevu 2,5 km daleko od nas. Imamo sami u okviru parcele razvodno postrojenje od 35 kV i do njega dolaze ta dva kabla. Posebno svaki od ta dva kabla povezuje se na svaku od trafostanica i formira jedan prsten što se tiče 35 kV, a takođe imamo i poprečnu vezu 0,4 kV preko svake trafostanice. Zelenom bojom je obeležen modul 1 i ovo što vidite da piše TS1A i TS1B u stvari predstavljaju dve trafostanice koje obe imaju kapacitet da napajaju modul 1 u slučaju kvara na bilo koju odnosno na drugu stanicu. Odmah pored trafostanice vidite takođe obeleženo zelenim jesu agregati, znači takođe ih ima dva i obezbeđena redundansa na taj način što u slučaju otkaza i nestanka električne energije pale se oba agregata u isto vreme sa snagom od 50% u slučaju da jedan ne startuje ili da se da dođe do kvara, drugi preuzima jer je potpuno dimenzionisan da pokrije kompletno potrošnju modula i što se tiče opreme za napajanje i što se tiče hlađenja. To su oznake koje možete da vidite generalno, znači identičan je modul 1 i modul 2, vidite da su trafostanice sa jedne i sa druge strane. Ono što je isto bitno napomenuti, sa jedne i sa druge strane objekta postoje ukupane cisterne koje su zapravo na 60.000 litara i snabdevaju ova dva agregata sa jedne i dva agregata sa druge strane i omogućavaju 96 časova autonomije rada bez dolivanja goriva u samo cisterne. Konfiguracija modula je definisana na sledeći način. U svakom modulu postoji 8 mini modula, to su ove prostorije 4 sa desne i 4 sa leve strane i u njima može da stane u svakoj od njih po 20 rekova, znači ukupno po jednom modulu je 160 rekova. Pored ovih 8 IT prostorija postoji 4 UPS prostorije koje su definisane pripremljene za reakciju u slučaju nestanka električne energije, kao i dve tehničke prostorije u kojima su smešteni uređaji za komunikaciju, CSN, BMS i ostalo. Unutar svakog mini modula možete da vidite obojeno zelenom bojom, svetlom zelenom, odrađeno je tako da su rekovi postavljeni u liniju, da formiraju tople zone, okrenuti leđima jedan prema drugom i sam sistem hlađenja je realizovan pomoću in-row jedinica, tako da je postavka sledeća, dva
dva reka, zatim jedan in-row, dva reka, in-row, reka, onda posle ide MDU ili main distribution unit, odnosno jedinica za napajanje. Što se tiče tehničkih prostorija, tu su, kao što sam malo pomenuo, ormani za MP, BMS i razvojni FD ormani. Ovako izgleda u fazi montaže jedna UPS prostorija i jedna IT soba koja se nalaze u rekovi. Sad ono što je jako bitno, a vezano je za zaštitu i za sigurnost, znači samo čisto malo oko dimenzija, svaka IT soba je dimenzija 6 x 12 metara i visine 420 bez duplog voda, i svaka posjeduje sertifikate koji se odnose na zaštitu od toplote i požara, trajanje 60 minuta, vrata mogu da izdrže 90 minuta, sami paneli od kojih su napravljene IT sobe 90 minuta, takođe je i standardizowana zaštita od vode, prašine kao korozivnih gasova i dima. Ono što je još interesantno napomenuti da u kompletnim modulima je kompletan modul je pokriven sa duplim podom ispod koga su provučene sve instalacije. Dupli pod je realizovan pomoću ploče od kalcijum sulfata 600x600 dimenzije, a opterećenje koje mogu one da izdrže je tačka sa 6,1 kN, tako da je bukvalno svaka mini oprema, svaka IT oprema koja može da se unese, može da izdrže ovo opterećenje, tako da što se tiče toga nema nikakvih problema. Generalno, rekovi su zamišljeni kao dimenzija 80 x 120 cm i visina im je 42 unita, 8 in-row jedinice za hlađenje koje su širine 30 cm i po dve jedinice za napajanje takođe širine 30 cm. Ono što sam pomenuo na samom početku jeste jako bitno, a to je redundansa, odnosno sigurnost što se tiče napajanja, i na ovoj slici možete da vidite kako je to realizovano što se tiče razvodnog postrojenja i samih trafostanica, gde su sve trafostanice, odnosno dve trafostanice koje napaju jedan modul spojene u prstom sa 35 kV, a zatim i šinskim razvodom takođe sa 0,4 kV, tako da je obezbeđena maksimalna redundansa što se tiče napajanja. Ono što je takođe bitno da se pomene je da u svakom IT modulu pored napajanja koji je 120 kW što se tiče IT opreme i 120 kW što se tiče hlađenja, u ukupnom zbiru za 8 IT soba je 960 kW, tako da je utrošak energije 1 MW za hlađenje i 1 MW za napajanje, tako da je to pokriveno onim agregatima koje sam malo prepomenuo. Inače, to su agregati jačine 2750 kW u stand-by-u, u prime-u 2500 i već pomenutih 60.000 litera koji omogućava 96 sati rada autonomije, šta i traži tier 4 sistem. Samo vreme startovanja agregata je 15 sekundi, ali za dobijanje nekog stabilnog napona potrebno je nešto manje od 60 sekundi. I jako važno da se napomene, znači u svakom reku postoji napajanje preko dve grane, preko trafostanice A i preko trafostanice B, znači postoje napojne letve A i B, u slučaju otkaza jedne, druga preuzima. Svi čileri su takođe obezbeđeni preko dve trafostanice, odnosno preko dva dizel agregata, i sami UPS-evi su jačine 500 kW svaki, ima ih 4, tako da oni obezbeđuju 2 MW koji nam je potreban da bismo pokrili kompletno napajanje za jedan modul. U rekormanima predviđeno napajanje 230 V na izmenične struje. Što se tiče telekomunikacija, pomenuo sam malo pre da su nam privodi sa dva posebna ulaza u parcelu i da imamo posebno dve provajderske sobe iz kojih, do kojih dolazi optika provajdera, a iz svake od njih po 48 signal modnih vlakana u svaku IT sobu, odnosno ukupno 96 vlakana za svaku sobu. Hlađenje je predviđeno pomoću in-row jedinica, u svakoj IT sobi u kojima 20 rekova, definisano je 8 in-row jedinica,
četiri su vezane na jedan sistem hlađenja i na jedan chiller, dok su druge četiri vezane na drugi sistem hlađenja i na drugi chiller, tako da u slučaju otkaza bilo koje INRO jedinice, znači drugi sistem hlađenja preuzima, one su predviđene da rade na 15 kW, u slučaju otkaza jednog sistema prelazi se na drugi i onda oni rade sa 30 kW maksimalne snage. Tako da je na taj način postignuta i potpuna redundanca što se tiče hlađenja. Svaka IT soba je pokrivena jednim chillerom, ali jedan chiller je dimenzionisan tako da u slučaju otkaza može da pokrije obe IT sobe, tako da je redundanca potpuna. I ono što je interesantno još da se pomene što se tiče sistema tehničkog obezbeđenja, znači postoji perimetarska zaštita gde je prvo zaštita što se tiče ograde i zaštite samog kompleksa, znači detekcionog kabla, termovizijskih kamera, kamera u vidljivom spektru, zatim PTZ kamera. Što se tiče ulaska u objekat, postoje rampe na samom ulasku, guard control za kontrolu rada obezbeđenja, a u samom objektu se ulazak kroz bilo koja vrata vrši pomoću RFID čitača i postoji dupla autorizacija što se tiče kartica, znači preko kartica i PIN koda. I ono što je jako bitno, detekcija dojave gašenja požara, znači vrši se gasom Novek, a gašenje gasom se vrši u svim IT prostorijama, u prostorijama operativnog centra i u provajderskim prostorijama, kako u delu koji se nalazi oprema, tako i u duplom potu. I ovakav jedan ozbiljan sistem mora da ima i centralni sistem koji prati kompletan rad zgrade, tako da se preko tog našeg sistema za centralni sistema za nadzor i upravljanje prate i ventilacije, klimatizacije, odimljavanje, rad klimormana, rad upseva, rad chillera, merenje potrošnje električne energije, rad in-row jedinica, daljinski nadzor njihovi upravljanje, stanje u rekormanima, temperatura u svakom trenutku, u svakoj IT sobi, vlažnost vazduha, kao i detekcija na curenje u duplom podu ili nadzor nad magnetnim kontaktima nad ulaznim. Eto, toliko od mene što se tiče državnog data centra. Biće mi zadovoljstvo da budete naši gosti i ova krilatica Data Centar Kragujevac Hosting Srbija je i naša želja da mi budemo domaćini svih digitalnih podataka u Srbiji. Hvala vam še. Hvala kolegi. Mada nije odgovorio na moja pitanja oko cene, gde je jeftinije u cloudu ili sa on-premise, ali dobro, imamo vremena, molim samo da zaustavite sharing ekrana. Moje odgovor je kao i prethodni sagovornika negde između. Da. Ova prezentacija je dosta dobro ilustrovala šta nam sve treba da napravimo svoj data center. Kao što vidite, kvalitetna redundansa se jako teško može postići, da kažemo, na nivou kompanije. Da budemo precizniji, veoma mali broj kompanija je u situaciji da obezbedi sve ovo što je ilustrovano da je napravljeno u ovom data centru. Tako da samo to nam preteže na varijantu da našu opremu smeštamo možda u neki cloud, data center, a možda i na nivou softvera u neki cloud. Za sledeći krug pitanja, ono što mislim da treba da odgovorimo jeste kakva je skalabilnost i stabilnost cloud rešenja. Mi znamo svi da elektronika otkazuje, diskovi crkavaju, serveri prestaju sa radom i znamo kakve glavobolje imamo u slučaju on-premise instalacije kad sve to stoji kod nas. Znači, kolega Miroslav je već rekao da moramo da imamo neke delove u rezervi da bismo mogli da brzo reagujemo. A kako stvari stoje kada imamo cloud kao platformu na kojoj se nalazi naša IT infrastruktura? Pa evo da opet krenemo od kolege Miroslava. Da, pokušat ću budem kratak, ovo je vrlo interesantna tema i na neki način treba da diferencira usluge koje se nude danas na tržištu, one koje su nekog, ajde da kažem, enterprise nivoa, znači pogodne za preduzeće, industriju, za nekog ko je spreman da vam poveri svoje poslovanje, da o njemu vodite računa, odnosno IT podršku, pa do nekih, da kažem, vrlo jednostavnih usluga koje se pre svega razlikuju po kvalitetu ovih infrastrukturnih komponenti redundanse koje je ugrađeno u njih.
Mi smo, govorimo o Comingu, prošli jednu vrstu provere od strane VMware-a, na čijoj platformi radimo, i u regioni smo jedini cloud verified partner. Šta to treba da znači? To znači da su implementirane relevantne tehnologije koje treba da obezbede automatski odgovor na otkaz. Znači da se najveći broj otkaza ne vidi. Sve su komponentne, redundantne i tako dalje, da sad ne ulazim u celu priču. I da korisnik može putem portala da angažuje dodatne resurse, da smanji količinu resursa koje koristi i tako dalje i tako dalje. Tako da meni, mi nemamo nikakvu dilemu da naša infrastruktura mora da zadovolji sve uslove koji se tiču visoke raspoloživosti i otpornosti na otkaze, i uključujući i uništenje data centra. Mi imamo dve lokacije na kojima radimo. Nije nikakva tajna da je naša primarna infrastruktura u data centru Telekoma u Beogradu, a rezervna u data centru Telekoma u Kragujevcu. Dakle, mi moramo sami sebi da obezbedimo preživljavanje u slučaju uništenja primarnog data centra, koliko god to izgledalo malo verovatno. Sličnu uslugu nudimo i korisnicima. Dakle, bez obzira što ste cloud provideru poverili, da kažem, svoje podatke, usluge i tako dalje, morate biti svesni da je i ta infrastruktura takođe podložna katastrofama kao i sve ostalo, i da je i tu potrebna zaštita i dodatni servisi da biste se obezbedili od uništenja onog što je najvrednije, a to su podaci. Koja su vremena oporavka, znači od trenutka da dođe do havarije do trenutka kada korisnik može normalno da nastavi da radi? Pa ako govorimo o visokoj raspoloživosti, onda govorimo o sekundama i minutama, a i najčešće o stvarima koje se ne vide. Jel? Ako vam u storage otkaže disk, vi imate rezervu koja će odmah biti angažovana i tako dalje, da ne objašnjavam celu tu teoriju, to znamo manje više. A ako je u pitanju potpuno uništenje, bilo softversko, bilo hardversko, bilo da je neka nesreća u pitanju, svaki korisnik za sebe definiše plan oporavka. Najčešće smo nailazili na odgovore da je to neki 24 sata, neki dopuštaju malo duže. Dakle, da u roku od 24 sata treba da budemo u stanju da oporavimo sve što je, recimo, kod njih na primarnoj strani uništeno, da se oporavi kod nas. Što izgleda na prvi pogled prilično, ali ne radi se samo o oporavku, na primjer, virtualnih mašina, to je čitav jedan proces koji mora da se pokrene i organizaciono i tako dalje, i tako dalje, tako da 24 sata bi trebalo bude dovoljno čak i za prilično velike korisnike, i oni to i razumeju. Da, znate, mogao bi neko da nam kaže, pa ja ne mogu da podnesem ni sat vremena ili dva, naravno to ima svoje posledice, pre svega na cenu, tehnološki je moguće puno toga napraviti, ali je i cena vrlo važan, da kažem, ili procena rizika plus cena je vrlo važan faktor u celoj toj priči. Inače, da jednu stvarčicu vrlo važnu sam zaboravio da kažem u otvaranju, pa sad da je spomenem, mi smo ubeđeni da će ovaj naš IT svet i dalje biti vrlo hibridan po svojoj strukturi. Dakle, dosta toga će ostati on-premise, sve više servisa će preći u cloud, rodit će se servisi koji su zapravo, što bi mi rekli, cloud native, koji nisu ni postojali nikad na on premis, ali svet i dalje ostaje hibridan, znači nije crno-bela slika, i postoje različiti faktori koji utiču na to da li nešto treba da bude on premis ili u cloudu, i mi vidimo da tu ima sad i tih nekih talasa, čas se stvari pokrenu u jednom času, malo u drugom pravcu, i očekivati je da će tako ostati za duži
period, bez obzira što će cloud polako osvajati sve više i više tog tržišta. Hvala. Za kolegu Rakića isto pitanje, znači high availability u cloudu, vremena oporavka, kako su vaše iskustva, da li je brže u cloudu ili on-premise i tako dalje? Ok, pa mislim, ovo je jako zanimljivo pitanje i jako široko pitanje, ali aj probat ću da nekako sažeto odgovorim. Znači, generalno, sama cloud platforma, odnosno većina, između ostalog i ovo koje je pričao kolega iz Cominga, bazirana na VMware-u, podrazumeva taj high availability na nivou virtualne mašine. U prevodu, na nivou otkaza fizičkog servera, virtualne mašine se restartuju na preostalim serverima u klasteru. Čak može se podesiti još neki napredniji nivo fault tolerance, gde praktično uz prekid od jedan ping mašina nastavlja rad na ispravnom serveru iz klastera. Ako pričamo, dakle, o tom nekom nivou visoke dostupnosti za korisnike koji su imali neklasterizovane virtualne servere ili čak fizičke servere, dakle, taj benefit i dodatni nivo visoke dostupnosti je neuporedivo veći. Ako priču malo raširimo na nekakve geografski dislocirane data centre, sekundarne, tercijarne lokacije, dakle, tu priča dobija još jednu potpuno širu i drugu dimenziju. I sad generalno ovo se sve odnosi na nekakav, nazovimo ga, polu legacy pristup koji podrazumeva virtualne mašine. Sa pojavom, da kažem, nekih mikroservisnih aplikacija i kontejnerizacije i orkestracije kontejnera, ali suštinski više sa pojavom tog nekog mikroservisnog pristupa koji može biti na nivou virtualne mašine, dakle ne mora mandatorno kontejner, čitav taj pristup toj visokoj dostupnosti se značajno menja. Dakle, ovde se servisi razbijaju na više nekih infrastrukturnih slojeva, gde svaki sloj ima više nekakvih instanci koje su na različitim serverima i onda praktično ako podesimo platformu i sistem na taj način da ona možda istoleriše otkaz 2/3 hardvera, ona nastavlja da radi bez prekida, ali naravno uz neki manji propusni opsek i neki niži nivo performansi. Ako pričamo, da kažemo, o nekom najvišem nivou visoke dostupnosti koji podrazumeva aktiv-aktiv data centre, aktiv-aktiv sajtove, i to je danas podržano i primenljivo u praksi, da li kroz nekakve up-level load balansere koji usmeravaju na load balansere na pojedinim data centar lokacijama ili kroz BGP load balancing od strane internet service provajdera, ako provajder za to ima podršku. E sad, ako pričamo o DR-u kao klasičnom servisu, na nivou virtualne mašine slažio bi se isto sa kolegom da je to nešto što je daleko isplativije u cloudu i jako zanimljiv pristup mnogim korisnicima, s tim što smo mi, ajde kažem, kao provider razvili još tu jedan dodatni servis koji se zove Custom DR, koji praktično u korisnički tenant može integrisati bilo kakvo custom DR rešenje koje postoji na tržištu, koje, da kažem, može podrazumeva i nekakav drugačiji vid replikacije, kao što je kontinualna replikacija, na primer, više neki point in time replikacijonih kopija i tako dalje. Definitivno veliku ulogu imaju, da kažem, ti geografski dislocirani data centri. Mi imamo tri naša data centra, isto nije tajna, dakle Beograd, Kragujevac i Ljubljana. I eto, da kažem, da bi tu dao odgovor na ovaj prvi deo pitanja. E sad, što se tiče oporavka samih servisa, dakle, to je isto jako zanimljiva tema. Generalno, to vreme oporavka je prvo određeno načinom na koji način je uspostavljen, dakle, sam DR. Kada pričamo o DR-u ili visokoj dostupnosti na tom nekom višem nivou, dakle, tu je najbolja praksa posmatrati svaki servis individualno, pojedinačno, za svaki servis odrediti recovery point i recovery time objective kao drugu stvar, i treću stvar, definisati nivo na kome se radi replikacija i sinhronizacija podataka. Dakle, da li je to aplikacija, da li je sistemski softver, da li je virtualna mašina ili naravno nekim on-prem varijantama može biti sam storage sistem. Kada se to definiše, onda u igru ulazi nekakva komponenta koja se bavi orkestracijom podizanja DR-a,
gde pojedini servis diže na određeni način. Prvo dižemo, ne znam, nekakav običan domen kontroler, pa database server, pa aplikativni server. To se može orkestrirati na jedno dugme, da kažem, onako one click orchestration modu podići i značajno smanjiti vremena oporavka. Ali većina korisnika, ajde da kažemo, ima različite zahteve za svaki pojedinačni servis i mi generalno, ne znam da li se čujemo, gledamo da kažem tu ponudu i rešenje prilagodimo svakom pojedinačnom servisu. Hvala. Kancelara za IT brine o velikom broju servisa koji koriste svi građani ove zemlje, tako da ova pitanja su im verovatno dobro poznata. Pa da vidimo, kolega Mihajlović, šta može da nam kaže na temu high availability-a i kakva su vaše iskustva, da li je to bolje realizovano u cloudu ili sa on-premise opremom? Što se tiče prilagodljivosti, da biste neko on-premise rešenje prilagodili na ovo nastalo situacije, recimo proširenju prostora zbog povećanja objema posla, potrebno je angažovanje IT podrške i dodatno ulaganje u hardware, eventualno u software. Kod clouda je proširenje prilično jednostavno i zahtjeva i manje vremena i manje ulaganja. Sama dostupnost se ogleda u tome, recimo koliko radite u prostore kompanije, on-premise rešenje će vam obezbediti konstantnu dostupnost podataka, međutim, obzirom da to danas nije tako često, ukoliko radite udaljeno, vi ili vaša kompanija, ukoliko ostanete bez interneta, podaci vam neće biti dostupni. Slična situacija je u slučaju cloud rešenja, kod bilo kakvog gubitka internet usluge, ni korisnika, ni provider neće imati dostupne podatke. E sad, koliko se ovo često dešava, zavisi od samog provajdera, tako da je svako ko ima svog provajdera, dovoljno je neko kratko vreme da upozna sve prednosti i mane i samo odluči što se tiče pouzdanosti. Inače, što se tiče kancelarije za IT, mi imamo dva data centra, tajne da su oni u Kragujevcu i u Beogradu, naravno. I ovo što je kolega prethodni pomenuo, imamo aktiv sajtove, tako da jednostavno se i ne primećuje u slučaju da dođe nekad do otkaza nekog od sistema. Ono što bi se nadovezao takođe na prethodnog govornika je jako bitno da se izvrši kategorizacija servisa, da se definiše prioritet, jer je brzina vraćanja podataka i kvalitet vraćanja podataka zavisnosti od toga kako definišete same servise. Ukoliko vam je nešto bitno, naravno će vam biti na najvišoj listi prioriteta što se tiče vraćanja, a u slučaju da vam je bitno da se svi podaci vrate, onda vam brzina u tom trenutku i nije toliko bitna. Generalno nismo imali nekih većih problema, mi sami imamo svoj neki private cloud nad kojim imamo potpunu kontrolu nad strukturom tog oblaka, tako da nam je i sigurnost što se tiče toga zagarantovana, a i sama neka ograničenja što se tiče bezbednosti i zakona podleže tome. Hvala. Ako mogu da zaključim, moji sagovornice slažu da kad govorimo o hardveru, da cloud jeste superiornije rešenje i jeftinije i da tu možemo stvarno da imamo bolju high availability i brži oporavak naših sistema. No, IT nije samo hardware, to je i software. I sad pitanje koje se sigurno otvara jeste, a da li svaka aplikacija možda radi u cloudu ili mora da bude posebno pisana za to cloud okruženje? Znači, da li sve ovo što smo prethodno rekli može da radi sa nekom ovom prastarom aplikacijom pisanom u COBOL-u, da ne kažemo nešto još starije, ili tu imamo ipak neke specifične zahteve? I ako govorimo o modernim softverima, postavlja se pitanje licenciranja. Znači, svi veliki proizvođači softvera su prešli na model licenciranja na godišnjem nivou, po procesoru, po mašini, po svemu tome, što nam je manje više jasno ako govorimo o standalone računaru, serveru koji imamo on-premise. Kako stoje stvari kada prelazimo u cloud? Znači, kako se ova pitanja razrešavaju u cloud okruženju? Pa da krenemo istim redoslovom, kolega Miroslav. Da, ovo je možda najinteresantnija tema, ali neću dušiti previše. Da li je moguće ono čime korisnik danas raspolaže preneti u cloud? Jeste moguće.
A da li baš sve trebaju u takvom obliku kakvom postoji preneti dalje koristiti, to je sad ona priča koja je mnogo zanimljivija. Mi imamo trenutno jedan vrlo interesantan projekat, to je transformacija, ne mogu da navedem klijenta, ali mogu samo da kažem da je iz osiguranja, njihove postojeće infrastrukture i servisa na mikroservisnu arhitekturu. Dakle, za 2 godine bi oni trebali da budu cloud native, što bi se reklo. To podrazumeva ovo o čemu je kolega govorio, mikroservise, kontejnere, recimo OpenShift i tako dalje, da je sad, da ne preterujem dalje sa detaljima. Na taj način bi se ta infrastruktura, pa i sam proces razvoja i isporuke aplikacija učinili još agilnijom i još bi bili, da kažem, IT bi bio u stanju da odgovori na povećane zahteve biznisa. To je cijela priča. Jeli? Da li IT može pravovremeno, pouzdano da odgovori na te zahteve i da li te servise može da drži u operativnom stanju čak i u ovako izazovnim uslovima kao što imamo ove godine. Jeli? Kada se menja i način na koji radimo i kada vidimo da pristup servisima ima potpuno drugačiji obrazac nego što je imao ranije itd. itd. Dakle, odgovor bi bio da, moguće je, to je jedno, da kažem, kratkoročno rješenje, također može biti vrlo dobro, jeli? Zato što se baš može realizovati, da kažem, u kratkom periodu, a s druge strane ta transformacija prema mikroservisima je, da kažem, višestruko korisna, ne samo ako gledamo sa strane infrastrukture, već pre svega sa strane biznisa i agilnosti, IT sposobnosti da odgovori na novi izazov. A pitanje licenciranja? A što se tiče licenciranja, mi vidimo da su svi isporučioci softvera danas svoj model licencirali, prilagodili cloud modelu. Znači, cloud usluge, jasno je da su usluge koje su, to su usluge koje su pretvorene u, da kažem, u mesečni servis, jeli, mesečnu naplatu, jeli, slično kao što je to predviđeno negde tamo 60. godina sa onim utility modelom, jeli, kao što je struja, voda i ostalo, tako smo mi sad se priključili sa svojim uslugama. A software također. Znači da u slučaju da isporučioci softvera nisu fleksibilni da zahtevaju recimo kupovinu svih licenci unapred i tako dalje, mislim da taj model je neodrživ i da oni to čak i najveći vide da to nije moguće. Evo, ja ću vam dati jedan primjer. Recimo Microsoft Dynamics na Vision, korisnik plaća prema broju licenci koje angažuje za taj mjesec. Ako mu treba 30, on plati 30, ako mu treba 50, pa onda vrati na 45 i tako dalje. Tako da su i modeli licenciranja danas dosta fleksibilni i prilagođeni cloud okruženju. Dakle, možemo reći da vaše iskustva su pozitivne po tom pitanju i nemate probleme. Kolega Rakiću, kako su vaše iskustva po ovom pitanju? Ajde da, eventualno krenemo od ovog drugog pitanja vezano za licenciranje. Dakle, evidentno postoje modeli koji mogu na neki kraći vremenski rok, na primjer, u zavisnosti od konzumpšena, da li na dnevnom ili mjesečnom nivou, omogućiti korištenje određene licence u određenom obimu. Ali eto, neka naša iskustva su da je dugoročno to dosta skuplji metod, pa se onda često razmatra i neka opcija kupovine, da kažem, određenih licenci u tom nekom perpetual modu od strane naših korisnika uz nekakve dodatne komponente, da li vezane za software assurance ili kako god već to koji vendor zvao. Tako da, tu je, ajde kažem, isto leži jedna zamka, izazov na koji način ispoštovati sve te regulative, a opet ostati tržišno konkurentan, obzirom na ove činjenice koje sam malo pre pomenuo.
Što se tiče ovog prvog pitanja, dakle, da li sve aplikacije mogu preći na cloud platformu? Dakle, odgovor na to je da li praktično cloud platforma može to da podrži. Dakle, pojedine, jel ja kažem, aplikacije i servisi zahtevaju eventualno graphical processing unit, akceleraciju ili nekakve proprietary module za enkripciju hardverske, koji naravno su neophodni i koji se mogu integrisati u cloud platformu. Ali opet da kažem, to je više, više se to odnosi na nekakav konvencionalni pristup. Ako pričamo o ovom nekom modernijem pristupu, da, koji mislim da je pitanje prevashodno postavljeno, vezano za mikroservisne aplikacije, generalno, znači, poenta je li mikroservisa sa aspekta je li nekakve efikasnosti u radu je da može da kroz orkestrator dinamički skalira infrastrukturne te nekakve, odnosno mikroservisne slojeve i omogući high availability. Sa aspekta nekog razvoja i održavanja, to je sigurno veći nivo granularnosti za pečovanje i kastomizaciju. Dakle, benefiti su mnogi. Jednostavno, određene aplikacije imaju veću ili manju sklonost i potrebu za skaliranjem, tako da je obično tu negde odgovor da li su oni dobri kandidati za prelazak na mikroservisnu arhitekturu, ali svakako ako vaša cloud platforma podržava jeli, taj platforme za servis pristup, baziran da li na OpenShiftu, na Kubernetesu ili nekom drugom rešenju, odgovor je da, mi podržavamo obe te dve platforme koje sam naveo, čak imamo i našu treću custom razvijenu platformu koja podržava takav način isporuke aplikacija. Njihov jednostavan lift and shift to cloud ili kako to kažu rehome. Tako da, eto, nadam se da sam dao odgovor. Hvala. Kancelarija za IT je tokom izgradnje državnog clouda imala priliku da migrira veliki broj aplikacija u državni cloud sa on-premise servera ministarstva, pa bi bilo interesantno da kolega Mihajlović kaže kako su njihovo iskustvo po ovom pitanju. Što se tiče ove faze razvoja i državnog data centra i data centra u Beogradu, ovaj private cloud koji sam vam pomenuo i zbog bezbedonosnih i zbog zakonskih ograničenja, urađeno je tako da licenciranje kompletno ide na Kancelariju za informacione tehnologije i e-upravu. Na taj način imamo potpunu kontrolu nad strukturom tog oblaka i sigurnost. Što se tiče komercijalnih korisnika, vidjeli ste malo pre zgrada državnog data centra je prilično impozantna, samo jedan mini modul ima mogućnost za smještanje 160 rekova, drugi još 160, to je 320, u sivoj fazi spremno još 320 i dobijena građevinska dozvola i u zelenoj zoni, da kažem, spremno još za 320, znači to je u nekoj budućnosti 960 rekova, ogroman kapacitet. Ali što se tiče tih samih komercijalnih korisnika, njima će se u ovoj fazi za sada nuditi isključivo kolokacije, odnosno iznajmljivanje rekova ili prostora. Dobro. Dakle, manje više smo se uverili da sve što imamo on-premise može da uspešno radi u cloudu. Ostaje na kraju još jedno jako važno pitanje, a da li su naši podaci sigurni u cloudu? Znači, svi mi koji se bavimo virtualizacijom na ovaj ili onaj način znamo da se vrlo lako može iskopirati virtualna mašina na drugi prostor i analizirati to šta se na njoj nalazi. Dakle, kakva je sigurnost podataka u cloudu, jer znamo da svo bogatstvo informacijskog sistema u stvari leži u našim podacima koji se tamo nalaze. Hardware možemo da kupimo, software možemo da kupimo, podatke ne možemo da kupimo. To su naši i oni su ono što je vredno. Dakle, koliko su ti naši podaci zaštićeni u cloudu, kako sa stanovišta zaštite od samog operatora clouda, tako od zaštite i od strane nekog spoljašnjeg, da ga nazovemo napadača. Da li smo sigurni u cloudu ili smo sigurni ako se sami štitimo našoj on-premise platformi? Da li cloud nudi neke kvalitetnije sisteme zaštite ili mi sami u cloudu to se moramo da implementiramo na neki način, kako god. Dakle, sigurnost podataka u cloudu u odnosu na on-premise platformu. Pa opet idemo i redosledom kojim smo išli. Kolega Miroslav. Ovo je vrlo važno pitanje i
pre nekih 7-8 godina kad je cloud počeo da hvata maha, je verovatno bila glavna prepreka. Ne toliko što cloud nije bio siguran i bezbedan, nego postojala je sumnja da li je pametno poveriti svoje podatke cloud provideru i tako dalje. Mi vidimo kako su stvari napredovali poslednjih godina. Cloud operatori, u koje i mi spadamo, jako mnogo rizikuju preuzimajući tuđe podatke. Koliko god da korisnik misli da je to za njega rizično, za nas je to možda još i rizičnije, zato što u slučaju da na neki način, bilo koji način, budemo kompromitovani, nama je čitav biznis u pitanju. Dakle, cloud provider mora da preduzme sve moguće mere zaštite koje su razumne. Naravno, računati na 100% zaštitu danas je vrlo naivno, ali preduzeti sve raspoložive tehnološke i organizacione mere je jedan od načina, je recimo da prođete proces sertifikacije kao što smo i prošli. I to za 27001 ISO standard, pa je to isto uradio i Telekom i tako dalje, ali to nije dovoljno. Postoji čitav niz drugih tehnoloških, tehničkih elemenata koje morate obezbediti, a koje je vrlo teško obezbediti on-premise iz raznih razloga. Prvo, nisu jeftini, drugo, morate imati specifična znanja ne samo za implementaciju, što obično radi isporučilac, već za održavanje takvih sistema. Tako da bih ja rekao da od nekog početnog nepoverenja stvari se razvijaju tako da ljudi shvataju da danas cloud operatori su u stanju da bolje zaštite njihove podatke nego što su to oni sami u stanju da rade on premise. To je jedan od zaključaka. A drugi je da, znate, kad govorimo o visokoj raspoloživosti, recimo, pa mi kažemo da je raspoloživost nekog servisa 99, pa da ne ređemo devetke dalje, procenata se ne odnosi na podatke. Podatci moraju biti raspoloživi 100%. Kako, da kažem, mi to rešavamo i ne mislim da smo mi to izmislili, da smo jedini koji to rade. Dakle, morate imati uredan i potpuno automatizovan backup, ali taj backup mora da ode na udaljenu lokaciju na kojoj neće biti uništen u slučaju uništenja primarne lokacije. Znači, nikakav backup vam ne pomaže ako vam izgori data center sa backupom. Dakle, to je kopiranje na daljinu, povremeno kopiranje na on-premise kod korisnika ako on to želi, ili neki tape-out. Dakle, to postoji čitav niz mehanizama koje morate da implementirate da biste obezbedili, da kažem, onu vrstu sigurnosti, da kažem, onaj nivo sigurnosti koji od vas korisnici očekuju. Oni očekuju da to bude bolje nego što su oni u stanju to da urade i da bude, ajde da kažem, gotovo savršeno. I zato je ovo jedan od elemenata te naše infrastrukture u koji se zapravo najviše ulaže, i opreme i ljudskog rada i svega ostalog. Znači, pažnje, procedura, da bismo bili sigurni da su podaci zaštićeni, ne samo od neovlašćenog pristupa, već da je prosto zaštićen njihov integritet, recimo. Da li možete se oporaviti iz backupa? Ako ne testirate taj oporavak, ta kopija je vrlo, da kažem, sumnjivog kvaliteta i tako dalje. Ima bezbroj tih pitanja, ali bih ja zaključio da cloud postaje sve sigurniji i sve bezbedniji zato što je to pitanje preživljavanja za isporučioce cloud usluga i on mora zaista bude tu maksimalno koncentrisan na funkciju bezbednosti, u protivnom ostaje bez posla. Hvala. Kolega Rakić? Pa ok, mislim, ja se isto slažem da je ovo jako zanimljiva tema. Sad, praksa je pokazala da ima različitih vrsta korisnika, neki pridaju veći, neki manji značaj ovim pitanjima, ali generalno svi ih postave u nekoj fazi, jeli, kreiranja ponude i pregovora pre potpisivanja ugovora.
Ako pričamo o nekoj bezbednosti, ja bih je podelio u nekakve tri kategorije. Dakle, prva je bezbednost od napadača spolja, druga je bezbednost od nekog eventualno napada iznutra od strane nekog drugog, odnosno cloud korisnika, i treća je, da kažem, neka odbrana ili dodatni vid sigurnosti od strane samog nesavesnog cloud providera, što može biti pitanje, ili pogotovo za neke korisnike koji funkcionišu i rade van ove regije i nedovoljno dobro poznaju kompanije od kojih zakupljuju cloud usluge i tako dalje. E sad, ako pričamo o toj nekoj zaštiti od napada spolja, dakle, naravno, to su pre svega nekakvi dodatni servisi u vidu DDoS zaštite koji mogu biti omogućeni na različite načine, da li kao nekakva dodatna usluga samog internet servis provajdera ili korišćenjem nekakvog cloud servisa u zemlji ili inostranstvu. Next Generation Firewall funkcionalnosti praktično od L3 do L7 nivoa na ulasku u cloud tenant uz, da kažem, sve moguće filtracije saobraćaja nisu standard kod svih korisnika, tako da ako posmatramo taj deo priče, onda cloud definitivno ima onako overall neki viši nivo bezbednosti, a naravno i ta neka integracija kroz L2, L3 VPN tunele do samih cloud tenanta je podržana i to nam je li na neki dodatni način unapređuje kompletnu tu zaštitu od nekakvih napadača spolja. Što se tiče zaštite od, da kažem, napada iznutra, odnosno od strane nekog drugog cloud tenanta, praktično sama cloud platforma podržava multi-tenancy na platformskom nivou. Pored toga, podržano je praktično i implementirano potpuno razdvajanje na mrežnom nivou različitih cloud tenanta. U prevodu, komunikacija između dva cloud tenanta može ići isključivo onim zaobilaznim putem kroz internet, gde bi, da kažem, podaci i u izlasku i u ulasku praktično prošli taj firewall filtering sloj, izvinjavam se, i na taj način bili duplo tretirani od strane tih nekih sigurnosnih mehanizama. E sad, ono što je jako zanimljivo, a odnosi se isto na ovo vaše pitanje, deo pitanja od početka, za jednostavnu navodnu krađu virtualnih mašina i podataka koji idu uz njih. Mislim, generalno, prva linija jeli odbrane je da se da kažem, cloud provider, ukoliko korisnik proceni za tim postoji potreba, odrekne pristupa administratorskim passwordima na operativne sisteme virtualnih mašina koje su u cloudu. Međutim, to ne pruža dovoljan nivo sigurnosti i bezbednosti od eventualno krađe virtualnih mašina i onda probijanja tih pasvorda, tako da mehanizme koje mi nudimo se odnose na enkripciju virtualnih mašina i lokovanje BIOS-a tih virtualnih mašina, koje ako se zaključuju dovoljno jakim pasvordima, potrebne su godine i decenije da se oni dekriptuju, što se može smatrati potpunom zaštitom, a uzimajući u obzir trenutne konfiguracije, opet da kažem, okruženja kod svih korisnika, sa sigurnošću mogu kažem da jako mali broj njih ima implementirane ove sigurnosne mehanizme kod sebe u produkciji. Takođe, jako važan deo priče koji se oslanja praktično na ovu sigurnost i business continuity. Dakle, pričali smo malo pre o backupu i replikaciji. Definitivno, pored samih servisa backup replikacije koje korisnik može od nas kupiti, mi smo u dužnosti kao provider da imamo i svoje nekakve mehanizme zaštite zarad toga da bi mi mogli mirno da spavamo. Tako da, to je sigurno jedan dodatni nivo sigurnosti u odnosu na on-prem okruženje. Takođe, cloud platforma kao takva je nešto što je onako pod konstantnim monitoringom i koji obslužuje, da kažem, u našem slučaju 50 inženjera i gde se praktično na dnevnom nivou rade i pečovanje i upgrade svih cloud platformskih komponenti, što značajno smanjuje verovatnoću za bilo kakvu sigurnosnu rupu, pad ransomware, nekakvog softvera u okruženje i tako dalje. Generalno,
mi je li kao isto autorizovani servisni partner i potpisnik VMware Cloud Provider programa, takođe koristimo VMware kao cloud platformu, kao jednu od platformi u okviru naše globalne platforme. I upravo zbog svih ovih stvari smatramo te neke servise o kojima sam pričao na početku ove prezentacije kao ključne. Dakle, korisnik clouda po našem viđenju ne treba dobije samo cloud uslugu, nekakav virtualni hardware, već treba da dobije adekvatnu podršku, consulting i redovne predloge za unapređenjima svog okruženja i da bi mi imali, da kažem, na taj način mogućnost da unapredimo razvoj njihovih servisa globalno. Tako da, eto, nadam se da sam dao odgovor. Hvala. Podaci s kojima barata kancelarija za IT su sigurno veoma važni mnogima i postavlja se pitanje da li su oni sigurni. Pa evo, pitanje za kolegu Mihajlovića. Naravno da jesu, bilo je pokušaj, ali mi do sada nismo imali problema što se tiče bezbednosti podataka državne uprave. Iz mog ugla gledano što se tiče običnih korisnika, mislim da je bezbednost još uvek na strani on-prem rešenja, jer tu imate potpuno kontrolu nad podacima i način na koji se oni čuvaju i tačno ko može da im pristupi. E sad, kod cloud providera, oni moraju da vode računa o bezbednosti vaših podataka na svim nivoima, međutim, ostaje ona zabrinutost koju je kolega Miroslav na početku pomenuo, da su sa samim brzim rastom cloud rešenja činjenica da vi imate podatke koji su smešteni tamo negde i da tamo neko može da dođe do njih, stvara određenu bojazan kod korisnika kada je cloud u pitanju. Mada, kako se IT industrija razvija, mislim da je samo pitanje vremena kada će cloud da preuzme primarno. Uostalom, sve to zavisi i koliko količinu informacija svakodnevno razmenjujete i koliko su važna ta rešenja da prate vaše potrebe. Ja bih ovo izlaganje završio onom rečenicom kojom smo i počeli. Možda je rešenje negde između, da ono podrazumeva da, recimo, on-premise storage bude jedna opcija, da backup bude na cloudu, recimo, da bude nešto između. Eto, to je moj predlog. Hvala. Mislim da smo odgovorili na veliki broj, na većinu pitanja koja se tiču dileme cloud vs on-premise. Da li imamo pitanje iz publike? Iako na virtualnom ovom slučaju.